Nedavni naučni program Radio Televizije Srbije dobio još jedno značajno priznanje. Naime, urednica u redakciji obrazovnog naučnog programa, moja koleginica Milica Momčilović, imenovana je na mesto podpredsednika Upravnog odbora Svetske federacije naučnih novinara. Šta to znači, kakve su i obaveze i planovi na međunarodnom planu, ali i u samoj redakciji, čućemo ovog jutra od nje. Dobro jutro, Milice, čestitam. Dobro jutro, ovo nije mala stvar. O kakvoj federaciji reči, kako je došlo do izbora, kako si izbran, koji sistem je u pitanju? Pa Svetska federacija naučnih novinara u stvari predstavlja više od 50 asocijacija naučnih novinara iz celog sveta. To je oko 10.000 novinara. A izbori su svake dve godine i glasaju delegati svih zemalja, odnosno svih asocijacija koje su u članstvu. Tako da je nas petoro ove godine izabrano. Ono što treba da kažem je da, mislim, na što sam posebno ponosna, da su 4 žene u upravnom odboru. A eto, došlo je do toga da sam ja izabrana za potpredsednicu Svetske federacije. Predsednik je Mohamed Jahija iz Egipta, odnosno on je urednik Nature-a. Dobro. Je li to, tvoj izbor ima nekakve direktne veze sa radom na RTS-u ili je i deo tvojih interesovanja privatnih pa i rada u skladu s tim? Sve zajedno. Svakako je RTS poligon, odnosno mesto na kome ja radim. Ali razvijenje zanata i profesije je jedna pasija, tako da za ovih 10 godina koliko se ja bavim naučnim novinarstvom, ovo je jedan rezultat. Eto, tako možemo da kažemo. Zajednički. Da, zajednički, da. E sad, koliko televizije kao što je RTS daje prostora naučnom programu? Dovoljno ili ne? Pa iz pozicije urednika u naučnom programu odmah mogu da kažem nedovoljno. Tako da, ali to nije samo RTS, to su sve televizije na svetu i to je jedan trend koji dugo već traje. To uopšte nije ništa začuđujuće, ali s druge strane, ono što je meni zanimljivo je to da ja ne poznajem nikog ko nije zainteresovan za nauku, publika to voli da gleda i voli da čuje i da sazna, tako da mi nije jasno baš zašto nema više prostora za nauku. Da, ja se još uvijek sećam Vlade Jelenković i onih njegovih emisija. Od tada zaista ne znam da se neki jak autor pojavio. Pa to je još dodatno, mi živimo u druga vremena, s obzirom da su se mediji razvili svuda ih i zaista socijalne mreže čine svoje, tako da u tom smislu autora, tada smo imali jedan kanal, jedan program i bilo je potpuno jasno da se vežemo za neke ličnosti. I sada BBC i dalje to neguje i neke druge televizije i javni servisi u svetu. Ja se nadam da ćemo mi uspeti isto to negde da napravimo u jednom trenutku, ali zaista je veliko je polje. RTS je pokrenuo portal, ili tako? Jeste. U stvari, u okviru portala mi imamo rubriku obrazovanja i nauka i tu objavljamo dnevno tekstove. To je zaista interesantno, zato što, kao što smo malo pre rekli, nauka nije toliko zastupljena kao rubrika u štampanim izdanjima, tako da je ovo zaista jedan podvig naš redakcijski. Na šta si posebno ponosan, samo mi reci za kraj u svom radu kada je u pitanju redakcije RTS? Pa ponosna sam prvo zato što se razvija naučno novinarstvo u Srbiji. Ponosna sam na to da postoji mogućnost da mladi ljudi mogu da se uključe i kolege koje žele da se specijalizuju u naučnom novinarstvu to mogu i postoji prostor. I zaista bi svima koji su zainteresovani kolegama predložila da pokušaju da se usavršavaju u naučnom novinarstvu. Zaista je zabavno, ja se učim gotovo svakodnevno. A ima i efekte. Hvala ti što si bila gostja u programu. Vreme za jutarnji dnevnik. Mislim da je tamo moj kolega Zoran Mihajlović. Vidimo se po završetku.